Poštovani gledaoci, gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Odbrana Kalemegdana i dalje traje. I dok je peticiju protiv izgradnje gondole potpisalo više od 13.000 građana za sada, predsjednik opštine Stari Grad Marko Bastać je u svojstvu građana podneo krivičnu prijavu Prvom osnovnom javnom tužilaštvu protiv odgovornog lica investitora objekta kabinske žičare Kalemegdana Ušće zbog krivičnog dela građenja bez građevinske dozvole. Da li su i dalje čuvari Starog Grada na Kalemegdanu? Pita Marka Bastaća. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Jesu 24 časa svakog dana, evo, ja mislim da već 13. dan od kako je počela odbrana Kalemegdana. Mi smo tamo. Za sada smo uspeli da oteramo kompletnu mehanizaciju sa Kalemegdana, sprečimo izgradnju gondole i otkrili, naravno, neke nove detalje. To je objekat koji se nalazi pored te početne stanice predviđene gondole, koji je prethodne dve godine bio potpuno zatvoren. Mi smo skinuli samu ogradu oko tog objekta i u stvari ustanovili da ono što piše na samoj tabli kojim se preciziraju građevinski radovi, da nije u pitanju rekonstrukcija postojećeg objekta, već izgradnja potpuno novog objekta, i taj objekat je namenjen da bude ugostiteljski objekat, odnosno kafana. Kasnije se ispostavilo da je to projekat večitog zamenika Vesić Gorana i njegova ideja da na Kalemegdanu ima jednu ekskluzivnu kafanu i tako uništi sam Kalemegdan. Uništava ga na taj način, uništava ga sa svim besmislenim projektima koje oni sprovode, kao što je izgradnja gondole. Poznata je vaša akcija, odnosno ispratili smo svi kada je posečeno stablo na Kalemegdanu, da ste delove tog stabla odneli ispred Skupštine. Pa jeste, mi smo tu akciju nazvali Balvani za balvane i simbolično smo te balvane sa Kalemegdana koji su, odnosno ta stabla koja su posečena na Kalemegdanu, odneli ispred Skupštine grada, ne bili im poručili da sve to što rade, svaki projekat koji sprovode u gradu Beogradu, rade potpuno na svoju ruku i bez konsultacije sa građanima. Dakle, nijednog trenutka niko iz gradske skupštine nije pomislio da možda treba razgovara sa ljudima, da možda treba pita građane da li su ti projekti neophodni ili ne. I dalje građani negde žale, javnost žali za tim posečenim stablom. Da li je upravo to i stablo i revoltiralo građane da se pobune i da vam pruže podršku? Najviše je u stvari to stablo, pored njega još 149 stabala, što na ovoj strani Kalemegdana, što na novobeogradskoj strani. I mi sad imamo, naravno, podršku i sami građana koji dolaze sa nama da dežuraju u kancelariji za odbranu Kalemegdana, koja je na otvorenom na Kalemegdanu, baš u prostoru gde su namenili da naprave tu kafanu. Svakako da su građani nezadovoljni i to je upravo pokazatelj da nisu za takve projekte. Nosilac projekta gondole jeste javno preduzeće Skijališta Srbije. Da li je u sklopu celog projekta i taj ugostiteljski objekat? Nije, ali Skijalište Srbije su u stvari tu neka vrsta paravana za ono što Skupština grada radi, kako bi uspeli da, ajde da kažem, sakriju celu tu priču. Sama izgradnja gondole je potpuno nepotrebna i neisplativa investicija. Dakle, tu će biti uloženi milioni i milioni, a realno ono što smo računali uz tu cenu karti i broj putnika koji mogu da se prevezu je da je isplativost te gondole može biti tek za 50 godina. E sada, imali smo najave da će cena karte biti 400 dinara. Juče smo čitali u medijima, u nekim pojedinim člancima, da se može dnevno prevesti i po 3.000 putnika i da samim tim računica kaže da bi se isplativost gondola, odnosno da bi se gondola isplatila posle 6 godina. Ma to nije tačno. Prvo, vi imate tramvajsku liniju koja otprilike za sličnu minutažu
dosta manji iznos prevozi putnike i ta gondola sam po sebi ne može da se isplati za tako kratak vremenski period, već je to investicija koja može da se isplati tek za 50 godina. Vi u tih 50 godina svakako nekoliko puta morate da menjate i samu mehanizaciju, možda i samu gondolu, tako da je projekat sam po sebi u stvari hir ljudi koji ne žele dobro Beogradu i koji Beograd vide na potpuno drugačiji način, a to je način da vi porušite deo Kalemegdana koji je toliki godine opstao da biste gradili jednu gondolu. Toj gondoli nije mesto u Beogradu, kao što nije mesto ni Arbolu od ne znam koliko kilometara, šalim se sad, nije u pitanju su metri, ali niko nije pitao ljude da li oni to žele ili ne. Ali kažu da su, da je vlast, gradska vlast to najavila u svojoj predizbornoj kampanji kao i panoramski točak, ukoliko se ne varam, ali se od tog panoramskog točka odustalo, ali od Jarbola i gondole nije, tako da... Pa to je sad stvar, koji čiji projekat? Dakle, vi u Skupštini grada imate projekte gradonačelnika, bivšeg gradonačelnika, poznatijeg kao, mislim, Siniše Malog, sadašnjeg gradonačelnika poznatog u narodu kao Fikus 2.0 i projekte večitog zamenika Gorana Vesića. Svi projekti koji se tiču gradonačelnika Zorana Radojičića ili bivšeg gradonačelnika Siniše Malog su obustavljeni jer u ovom trenutku Goran Vesić apsolutno vodi grad Beograd i on je u stvari taj koji se o svemu pita. Ja nekako stičem utisak da ona neki način ucenjuje, pa mogu da kažem, tog čovečuljka, nažalost, gradonačelnika poznato kao Fikus 2.0, koji jedino može vrapcima da se bavi u gradu Beogradu, a sve ono što donosi novac, gde postoji profit, gde neko može da stavi svoju građevinsku firmu, se nekako uvek namesti da ima veze sa večitim zamenikom Vesića. Ali hajde da se vratimo na Kalemegdan. Kao što smo i rekli, odnosno vi ste rekli, da su čuvari starog grada 24 sata na Kalemegdanu. Šta se dešava? Dakle, javno preduzeće Skijališta Srbije, pretpostavljam da su oni bili, oni su nosilac projekta, međutim, građevinski radnici su došli sa mehanizacijom, vi ste ih oterali i sada se šta dešava? Mi smo ih sprečili, proglasili prvu pobedu jer smo oterali same radnike, oterali mehanizaciju sa Kalemegdana. E sada kada kažete oterali smo, bukvalno koristite taj izraz? Bukvalno koristim taj izraz da smo ih oterali. Kako su radnici reagovali? Radnici potpuno razumeju to jer im je jasno da su i oni u krivičnom delu. Zašto to kažem? Ne postoji građevinska dozvola za izgradnju gondole. Ukoliko ne postoji građevinska dozvola, svaki od tih radnika zna da i on krivično može odgovara ukoliko izvodi radove. Kako može, ako mu kaže nadređeni ili izvrši? Svaki taj radnik je do sada bar jednom bio u situaciji da je bio na gradilištu bez građevinske dozvole i zna šta to znači da on podlaže krivičnu odgovornost. Ali nije on odgovoran u firmi? Jeste, ukoliko izvodi radove bez građevinske dozvole. Ovde se izvodi radovi bez građevinske dozvole i mi smo zbog toga i podneli krivičnu prijavu i protiv Skijališta Srbije i direktora Skijališta Srbije, koji se pravdao u medijima da su oni počeli pripremne radove, a svi koji poznaju tu materiju znaju da i pripremni radovi potpadaju pod građevinsku dozvolu. Dakle, ništa na Kalemegdanu ne sme da se radi dok se ne dobije građevinska dozvola. Ukoliko ministarstvo koje vodi Zorana Mihajlović bude izdalo tu građevinsku dozvolu, mi ćemo podneti krivičnu prijavu i protiv Zorana Mihajlović. Ukoliko oni dobiju građevinsku dozvolu i ponovo dođu na Kalemegdan, mi ćemo ih fizički sprečiti da izvode radove. Dakle, u jednom trenutku smo čak rekli, ukoliko oni i uspeju nešto da urade preko dana, mi ćemo noć srušiti.
I sada se dešava sledeće. Sada nema mehanizacije i nema radnika na Kalemegdanu, ali ima zato čuvara starog grada. Međutim, imali ste neprijatnost. Pretpostavljam da je neko došao da vas poseti i to, ukoliko se ne varam, u toku noći. U toku noći, po uzoru na situaciju Sava Mala, koja se dogodila u izbornoj noći 2016. godine. I vi ste nama doneli video. Mi smo doneli video. Pa možemo da pogledamo. Hajde da vidimo o kakvom napadu i o kakvom video je reč. Uhvaćeni Vesićevi fantomi. Nakon što smo utvrdili da bi večiti zamenik Vesić Goran uz gondolu, koja je po njegovim rečima gradonačelnikov projekat, da napravi i kafanu na sred Kalemegdana i uklonili ogradu kojom je to hteo da sakrije, on je poslao fantome. Šta mi reći kome si poslao? Ja se zovem Ivana. Kako se vi zovete? Oni su pod okriljem noći tablu koju smo prepravili srušili, fizički napali čuvare Kalemegdana, uključujući i jednog odbornika, gurali ih i pobegli bez da se predstave. Krivično delo činite, jasno? Bez nasilja! Krivično delo! Pitam vas, ko vam je rekao da nosite ovo? Ja se neću pomeriti od kamiona! A što psujete, jeli? Što psujete? Dobre, ovako, ajde stani! Ajde stani! Ej! Ajde! Ovaj put imamo njihove tablice i izjavu čuvara koji kaže da ih je najavio direktor Beogradske tvrđave. Izašao je, da. A već izašao? Izašao. Dobro, a ne znate ko su bili? Ne znam, ne znam. Ali neko tražio da uđu? Ne znam ko je tražio, ne znam, nemam pojma, stvarno. Samo ste im otvorili? Da. Dobro. A je li tako ja mogu kolima sad da dođem pa da mi otvorite? Niste registrovani. A oni su registrovani? Jeste, registrovani, evo. I to direktor odobrio. Direktor? Da. Gotov si, Vesiću. Evo, videli smo video, prilog o tome, kada se dogodilo i u koliko sati su posetili. Pa tu je bilo nešto iza 9 uveče, pre, ajde kažem, nedelju dana, pojavilo su se tri radnika sa kamionom i došli su da odnesu tablu. Zašto im je tabla toliko smetala? Šta mislite? Mislim, tabla je u stvari dokaz šta su pokušavali da naprave, a u stvari mi i poruka koju sam lično ispisao na tabli, stop gondoli i kafana večitog zamenika Vesić Gorana. Mislim da im je to najviše smetalo i sad mi tražimo da se utvrdi ko su lica koje su bila agresivna, svima je jasno na osnovu ovog videa da su došli po zadatku i da su bili spremni i da pregaze čuvare na Kalemegdanu, ne bili izvršili zadatak. Drugo pitanje je ko je odobrio, a kasnije smo utvrdili da je u pitanju direktor Beogradske tvrđave i po čijem nalogu je odobreno da oni uđu na Kalemegdan i da odnesu samu tablu. Ali mene više ništa ne iznenađuje posle onoga one situacije sa Savamalom, sa onim rušenjem, ovo je u stvari nastavak tih njihovih noćnih akcija, fantoma, ovo su fantomi Gorana Vesića, kao što su fantomi Gorana Vesića rušili u izbornoj noći 2016. godine i potpuno je jasno da njima sve može da prođe, oni su jednom videli da može da prođe i onda nastavljaju ovako bahato se ponašaju. I kao što sam i rekla, 13.000 građana je za sada potpisalo peticiju protiv izgradnje gondole. Vaši čuvari starog grada su i dalje na Kalemegdanu. Da li očekujete uskoro neki odgovor vlasti ili? Moramo stvari da gledamo sa dve strane. Dakle, imamo ovaj pravni deo sa peticijom, krivičnim prijavama, ocenu ustavnosti samog projekta i imamo ovu drugu stranu, a to je fizički sprečiti same radove. Ja moram da pohvalim sve ljude koji su od prvog dana na dežurstvu. Ja moram pohvalim i građane koji, ukoliko ne mogu da dežuraju sa nama, uvek obiđu naše ljude pa im donesu nešto da pojedu ili popiju.
rekao sam, sa jedne strane imamo pravni deo, s obzirom da je ova država sve osim pravna država, taj proces će trajati dosta duže, zato smo mi tu da fizički sprečavamo ovo, ti ljudi koji čuvaju Kalemegdan ne javljaju ukoliko se neko pojavi i oni su u stvari poslednja odbrana toga da mi očuvamo tvrđavu. Negde je Kalemegdan srce Beograda i čini se da su svi složni kada je reč o izgradnji gondole. Negde smo svi spremni da pružimo podršku. Da li je Kalemegdan i da li je ova situacija negde možda i prekretnica da se neke stvari promene u Beogradu? Pa mislim da jeste, jer ovakav pokušaj da promenite duh i istoriju ovog grada, da u stvari uništite, odnosno pokušate da uništite, naš zadatak je da to sprečimo, Kalemegdan je u stvari možda ta kapisla koju smo dugo čekali kako bi i narod shvatio da je ova vlast štetna po sve nas i da ona radi samo u interesu krupnog kapitala i da vodi računa samo o svojim tajkunima, a da ih za građane Beograda i Srbije je apsolutno nezainteresovano. Ali takođe bili ste prisutni u medijima pre nepunih nedelju ili dve dana zbog prelepljivanja tabli ljubičaste parking zone i sa tom odlukom se ne slažete? Table sa ljubičastom parking zonom su postavljene na gradilištu u ovom trenutku. Na Varoš kapiji već dve godine traju radovi i jedan deo Varoš kapije je obuhvaćen tom novom zonom koje je ograničeno parkiranje na 30 minuta. To apsolutno nije deo grada gde vi nešto možete da završite za 30 minuta, već je ta zona uvedena jer je večiti zamenik Vesić Goran, shvativši da nema dovoljno naplaćenih kazni parking servisa, odlučio da uvede ovu zonu. U stvari je uvodi jer prikriva ono što se plaši da neko otkrije. Ja ću to uvek govoriti ljudima, to je da je parking koji smo imali, odnosno parking servis je imao određeni broj parking mesta ispred aerodroma. Parking servis je ta parking mesta poklonio aerodromu, odnosno francuskoj firmi, i grad Beograd više ne naplaćuje, odnosno nema prihod od tih parking mesta. To malo ko zna u ovom trenutku, ta tajna se poprilično dobro krije. Tako sada kada plaćamo parking na aerodromu Beogradu, ne plaćate gradu Beogradu i parking servisu, već francuskoj firmi, a onda je Vesić Goran pokušao da dodatno dođe do prihoda time što krije ovu tajnu, tako što je uveo u tu zonu koja je potpuno besmislena. Potpuno besmislena iz više razloga, jer ste vi dozvolili jednoj trećini stanovnika Varoš kapije, koji su stvari celina, da mogu da se parkiraju, a dve trećine ste ostavili da idu kilometar dalje da bi našli prvo parking mesto, i mi nećemo odustati dok ne obezbede ili svim građanima Varoš kapije da mogu da se parkiraju u ljubičastoj zoni, ili je potpuno... Hajde da vidimo prilog koji ste nam doneli, kako izgleda skidanje i prelepljivanje table. Uveli su novu parking zonu, ljubičastu. Nikog ništa nisu pitali, ni sami ne znaju kako funkcioniše. Dosta je maltretiranja građana. Skinuli smo sve table koje obeležavaju ljubičastu parking zonu, koja direktno utiče na pad kvaliteta života. Oni ni za to nisu znali. Vratili smo im te table sve zajedno sa maticama. Odluke koje donose dok traje bojkot gradske skupštine za nas ne važe. Opstruisat ćemo njihovo sprovođenje i tako štititi interese građana. To je naša obaveza. Ode vlast! Odlučni u ovim videima. Čini se da
da kroz ovakve priloge izražavate upravo ono što stanovnici Starog grada misle, a između ostalog misle i da je pretvaranje Varoš Kapije u pešačku zonu takođe nepotrebno. Tačno, ne samo stanovnici Starog grada, ovde se radi generalno i o svim građanima Beograda. Moram samo prokomentarišem Izvolite. Nešto oko ovog videa. Dakle, mi smo ove table skinuli u subotu u 2 popodne. Dobro. Cijela akcija je trajala 2 sata. U pitanju su 22 table u strogom centru Beograda. Za tih sat i po vremena, gde se vidi da mi skidamo table, da nemamo nikakve uniforme ili radna odela, niko nije primetio, odnosno prijavio da smo mi skinuli te table. Da li znate kada su radnici parking servisa i gradska skupština saznali da fale table? Kada? U ponedeljak u 10 ujutru, kada smo i mi te table, iste table, odneli ispred skupštine grada. Tako što smo im i očistili table i vratili table sve sa maticama i šaferima. E to vam je dokaz da gradska uprava ne funkcioniše. Prvo, ne funkcioniše iz razloga što nisu znali da ne postoje table, da su skinute 48 sati. Drugo, zamenik, večiti zamenik Vesić Goran je u tom trenutku izašao sa raznoraznim izjavama i najavio čak da će podneti 2 krivične prijave protiv mene zbog skidanja tabli. I što se dogodilo? Na kraju su stigle krivične prijave na NN lica. Mi smo iz tog razloga dan nakon toga otišli u tužilaštvo sa ličnim kartama svi ovi ljudi koji su učestvovali u akciji i otišli da se predstavimo. Dakle, nema potrebe da budemo NN lica. Mi priznajemo ukoliko smo počinili neko krivično delo ili prekršaj, što u ovom slučaju nije tačno, i tražili da nas legitimišu u tužilaštvu, odnosno da ne stoji više da su to NN lica, mi imamo naše imena i prezimena i ne stidimo se zbog ovih stvari koje radimo, za razliku od večitog zamenika Vesić Gorana, koji se krije konstantno. Dakle, da se vratimo sad na vaše pitanje povodom Varoš Kapije, ti ljudi žive u paklu, blago rečeno. Zbog čega? Već 2,5 godine. Zbog rekonstrukcije. Je rekonstrukcija radova, pretvaranje tog dela grada u pešačku zonu. Pešačku zonu koju niko nije tražio ni jednog trenutka, niti je bilo ko konsultovao građane koji žive na toj teritoriji. Ako ste već odlučili da sami to radite i da nikoga ništa ne pitate, onda bar ti radovi ne moraju da traju 2,5 godine. Upravo 2,5 godine su građani u paklu. Hajde samo da pojasnimo. Dakle, od hotela Palas pa sve do Kosančićevog venca je predviđeno da bude pešačka zona do Kalemegdana i ovoj strani do Brankove ulice. Dakle, ceo taj potez je predviđen da bude pešačka zona. I kao što je predviđeno da bude i na onoj drugoj strani Knez Mihajlove Vasina ulica. I moram da kažem, jako su lepe te pešačke zone po inostranstvu. Svaki put kad odem negde se divim koliko su lepe i velike te pešačke zone, ali te pešačke zone imaju smisla samo ako imate 4 metro stanice, minimum 4 metro stanice u centru Beograda. Mi smo ovde odlučili da idemo obrnuto, pa da napravimo prvu pešačku zonu da niko ne može da normalno dođe do svog stana, pa tek onda ćemo možda nekada ući u izgradnju samog metroa. Dakle, opet, potpuno pogrešna stvar koju večiti zamenik Goran Vesić radi i još jedan u nizu besposrednih projekata. Dakle, građani u tom delu grada ne treba da imaju automobile jer će ići svuda peške, nemaju gde ni da parkiraju ili pretpostavljam da bi za njih bilo obezbeđeno mesto u garaži na Obilićevom vencu. Pa, nije obezbeđeno mesto u garaži na Obilićevom vencu, dakle njima su oduzeli parking mesta, slagali ih da time što prave ljubičastu zonu su im u stvari olakšali, ali nema ljubičaste zone jer tamo traju radovi 2,5 godine. Kada bi možda i dobili
parking mesto u samoj garaži, morali bi da putuju sat vremena da uđu u garažu i sat vremena da izađu iz garaže. Nažalost, oni koji su stari i kojima treba... Sat vremena, pa nije obilić. Sat vremena se ulazi u garažu na Obilićevom vencu i sat vremena se izlazi. To je u vreme najvećeg špica. Pa dobro, koji počinje u centru grada od 9 ujutru i traje do 8 uveče. Živim tu, znam svakog dana. Žao mi je što nismo danas doneli video, pa možemo sledeći put kad budem došao da ubrzamo tih sat vremena, da vidimo koliko je vremena potrebno da se uđe u garažu. Sve to nema nikakvog smisla i nikakve poente, jer danas hitna pomoć ne može da priđe toj zoni. Danas nijedan taksista, a sada da zovemo taksi i da se predstavimo da živimo, na primjer, u ulici Vuka Karadžića, svaki taksista će nam reći: dođite u Branku, tu ću vas pokupiti, ne mogu ja da se zavlačim tamo jer je tamo haos. E sada, često vas možemo videti u tabloidnim medijima, osuđuju vas što napadate, kako kažu, Gorana Vesića, zamenika gradonačelnika Beograda. Takođe zamerate zato što grad planira da, ukoliko se ne varam, zaposli još 1000 komunalnih policajaca. Vi ste se pobunili zbog toga i upravo je to negde bila, između ostalog, i to povod da se nađete u tabloidnim medijima, gde su vas nazvali, ukoliko se ne varam, Đilasove crne trojke došle na vrata Vesiću i ispred ulaza u zgradu u kojoj živi Vesić, Bastać napao patrolu komunalne policije. Pa šta se, o čemu se tu zapravo radi? I prvo da spitam, da li radite za Đilasa? Dragana Đilasa. Pa ne znam sad šta znači pitanje da li radim za Dragana Đilasa. A ne, kako su vas povezali sa njim? Hajde to nam. Povezuju me i sa Vukom Jeremićem i sa Boškom Obradovićem, povezuju me sa svim ljudima koji su u Savezu za Srbiju, što je potpuno logično jer smo mi pridruženi član Saveza za Srbiju. Da se osvrnem na sam tekst, a to su evo i u samim činjenicama pišu da imam veze i sa Đilasom i Vukom Jeremićem i Boškom Obradovićem i onda naravno raznorazni nazivi od toga da smo mi fašisti i sve naravno što ide u tabloidima. Istina je potpuno drugačija. Dakle, ja predlažem, pošto sam doneo video, ovo je izašlo danas, postoji video šta se stvarno dogodilo ispred zgrade Gorana Vesića. Ali samo nam recite, kada grad planira da zaposli još 1000 komunalnih policajaca? Grad uskoro planira da zaposli još 1000 komunalnih policajaca, ali 1000 komunalnih policajaca koji očigledno neće raditi svoj posao, jer ispred zgrade Gorana Vesića već godinu dana, 24 časa, dežura vozilo komunalne policije, koje nije posao da čuva funkcionere. Postoji u policiji odeljenje koje prati javne ličnosti, funkcionere, koji su dužni, ukoliko im je potrebna zaštita, da im pruže tu zaštitu. Ovo je, naravno, pokušaj Gorana Vesića da napravi svoju paravojnu formaciju, dakle, da ima svoju vojsku, da Srpska napredna stranka ima svoju vojsku, pa da pređu sa toga... Mislite da je komunalna policija vojska Srpske napredne stranke? Pa evo, reći vam, u Njegoševoj ulici u kojoj živi Goran Vesić stoji jedno vozilo 24 časa poslednjih godina dana. 200 metara dalje su prostorije opštinskog odbora Srpske napredne stranke Vračar, gde stoji drugo vozilo komunalne policije. I čuvaju dva objekta. Komunalna policija ima potpuno drugačije ingerencije. Goran Vesić pokušava zaposliti još 1000 komunalnih policajaca, koji će se nakon toga zvati komunalna milicija i bit će isključivo u službi večitog zamenika Gorana Vesića. Dobro, neće 1000 policajaca čuvati njega, iako to nije u ingerenciji komunalne policije. Pa ja ne znam da li hoće ili neće, po ovome što Goran Vesić radi, očigledno
ima neki strah, pa traži da ga čuvaju. Da, ali hajde da vidimo kako to izgleda u prilogu koji ste nam doneli. Privatizacija gradskih službi i institucija u režiji večitog zamenika Vesić Gorana se nastavlja. Ispred njegovog stana 24 časa dežura komunalna policija. Samo nekoliko stotina metara od te lokacije druga patrola komunalne policije stražari pred opštinskim odborom Srpske napredne stranke. Ovo su i konačni dokazi da SNS i večiti zamenik Vesić Goran pretvaraju komunalnu policiju koju plaćaju svi građani u privatnu paramiliciju koju službe kriminalizovane nesučni bahati gradske vlasti. Jel ste u ovom obezbeđenju Gorana Vesića? Ne, sam u Njegoševu. U Njegoševu? A niste ovde po zadatku da čuvate Gorana Vesića? Ko ste vi? Marko Bastać. A što vas zanima? Pa eto, zanima me kao građanin. Ne, u Njegoševu sam. Znači, stojite ovde svako veče? Ja. Pa stojimo svako veče. Kada dobijemo prijavu, idemo na prijavu. A jeste po prijavi večeras ovde ili? Ne. Ne? Znači, stojite onako, zbog Gorana Vesića. Večiti zameniče Vesiću neće moći. Evo, videli smo kako to izgleda, međutim, u tabloidima je stoji napis da ste vi napali komunalnu policiju, odnosno da ste im... Evo, videli smo video. To je taj napad, o tome se radi. To je napad, tako što ja pitam pripadnika komunalne policije da li on po prijavi večeras u ulici, on mi kaže pre toga da oni izlaze samo po prijavama u Njegoševu ulicu. Dobro. Ja ga pitam da li je po prijavi, a on mi na to kaže nisam. Dakle, vi ste u službi, odnosno Gorana Vesića, odnosno dežurate ispred njegove zgrade 24 časa da bi ga zaštitili. Od koga? A taj komentar, odnosno te tvrdnje tabloida da sam ja napao komunalnu policiju i došao na vrata večitom zameniku Vesić Goranu su naravno laž. Vesić Goran se samo uplašio, jer očigledno sad naspram sebe ima protivnika koji neće da odustane dok ne bude krivično, moralno i politički odgovarao, pa je čak toliki njegov strah bio da je se žalio i predsedniku države koji je na konferenciji za štampu morao da ga brani i da spominje kako niko ne sme da blokira večitog zamenika Gorana Vesića u obavljanju svog posla. E, sad ja obećavam i predsedniku i večitom zameniku Goranu Vesiću da ukoliko ne obustavi sve štetne radove, da ćemo, kao što smo blokirali i kancelariju predsednika Republike Srbije, blokirati kancelariju večitog zamenika Vesić Gora. A kada kažete sve štetne radove, mislite na projekte. I hajde sad da nam kažete na koje sve projekte mislite, mada smo evo prešli već. Pa evo sad se priprema, dakle, u ovom trenutku se skida kontaktna mreža trolejbuskog saobraćaja koji više neće ići do Vasine ulice i tu neće biti okretnica, već će okretnica biti kod Palate Albanije i vi ste u stvari ocekli ceo taj potez ljudi koji žive od Kolarčeve do Kalemegdana, koji više neće imati trolejbuski saobraćaj, pa pretpostavljam kad budu i krenuli da rade, da izvode te radove, onda ćemo nekim podzemnim kanalima jedino moći da prođemo do svojih stanova. Ukoliko ne budu obustavili u najskorijem roku same radove, nažalost, kao i sa Kalemegdanom, mi ćemo biti primorani da fizički obustavimo sami te radove i da, kao i na Kalemegdanu, oteramo. Kako ćete obustaviti? Tako što ćemo postaviti blokade i nećemo im dozvoliti da izvode radove. Vrlo jednostavno. Isto kao na Kalemegdanu? Isto kao na Kalemegdanu. Hoćete li imati dovoljno ljudi za tako nešto? Ja verujem da će nam se pridružiti i građani Starog Grada kao i građani Beograda u zajedničkom cilju da oteramo ovu bahatu vlast. Međutim, da ne zaboravim sada, čini mi se pre neki dan, da je puštena u rad i fontana, odnosno česme ili fontana, ukoliko se ne varam, na uglu Strahinje Ćobana i Francuske ulice, koja je završena poodavno, ali nešto tu nije bilo u redu. Pa nisu spojili lepo, pričao sam i prošli put o tome, nisu
lepo spojili kablove i onda tek kad su završili radove su shvatili da ne radi fontana, nikome nije palo na pamet da proba dok još nisu postavili ploče, pa su onda to otkopavali. Inače, sami radovi na tom platovu koji i u stvari produžetak Skadarlije, a Strahinjića Bana je ulica i nikada to nije bio deo pešačke zone, ali s obzirom su oni opterećeni pešačkim zonama i fontanama. I betoniranjem. I betoniranjem, jer je u ovom gradu sve postalo beton, beton, beton. Su radove izvodili neka 3 meseca za tih 150 metara ulice. Da li postoji još nešto što vam, da kažem, smeta, što vam se ne sviđa, što mislite da je gradska vlast u ovom trenutku? Pa ja se plašim da ne iskuče još neki projekti u narednom periodu i da ne dođemo ponovo u situaciju da moramo da ih blokiramo. Ali negde taj parking je, čini se da ste tu bili, kako bih rekla, najažurniji da... Jesmo, čak smo i drugi put izlazili na teren, jer nakon što smo vratili ove table, radnici parking servisa su zavarili same table sa ljubičastom zonom, pa smo ih mi ponovo posetili, otišli smo ponovo u sred dana, da mogu svi da vide šta radimo. Čekajte, šta se dogodilo? Pa, nakon što smo skinuli prvi put table i vratili ih sve sa maticama i šrafovima. I to smo videli, taj video. Radnici parking servisa su tog dana vratili iste te table, ali su ih ovog puta zavarili, tako da ne mogu da se skinu. A s obzirom da sam im obećao da ću se boriti protiv ljubičaste zone i da ću skidati table sa oznakom ljubičaste zone, mi smo ponovo otišli pre nekoliko dana, imamo čak i video... Evo, pogledali smo, dobro? Da, imamo čak i video, otišli i prelepili te table sa jednom ljubičastom nalepnicom gde je... lik Gorana Vesića sa produženim nosem, odnosno sa natpisom "Dobrodošli u Disneyland" večitog zamenika Pinokija Gorana Vesića, jer danas kada biste doveli turistu u Beograd, on bi stvarno pomislio da je došao u Disneyland. Hajde da vidimo o čemu se radi. Dobrodošli u Disneyland večitog zamenika Vesića. To je grad u kome vlast organizuje podršku za ljude koji su optuženi za pokušaj ubistva novinara. To je grad u kome su ulice raskopane godinama. To je grad u kome postoji parking zona koja vreme parkiranja ograničava na 30 minuta. To je grad u kome novogodišnja rasveta radi 6 meseci godišnje. To je grad u kome najskuplje jelke prikazuju kao investicije. To je grad u kome se grade žičare. To je grad u kome se umesto kulturno-istorijskih spomenika zidaju kafane. I to sve na račun građana, bez da ih bilo šta pitaju. A večiti zamenik Vesić tvrdi da nam nikada nije bilo bolje i vređa neistomišljenike. Simonović i Jutka su prošlost. Neka se spremi Vesić. Dobro, ovim videom ste i pozvali građane na protest 23. ali, odnosno za prethodnu subotu, ali hajde da mi prokomentarišete, ipak nekako imam utisak da je ovo, možda i nije baš toliko legitiman način borbe. Ko je tačno? Prelepljivanje table. Dakle, ono što smo rekli prvog dana kada je i formirana asocijacija slobodnih i nezavisnih odbornika, je da sve dok traje aktivan bojkot Narodne skupštine, gradske skupštine, lokalnih parlamenata gde je Srpska napredna stranka na vlasti, da nećemo priznati ni jednu odluku koju donese ova vlast. Dakle, isto tako ne priznajemo ni uvođenje ove ljubičaste zone i ovaj način na koji ćemo se boriti, jer očigledno sa njima ne postoji drugi način borbe i oni samo ovo razumeju i iz tog razloga i strah da večiti zamenik Vesić Goran ode pa plače predsjedniku Srbije da ga zaštiti, jer je on nemoćan, ne zna kako se izbori sa jednim predsjednikom jedne male opštine u Beogradu. Pa zamislite samo situaciju da taj večiti zamenik Vesić Goran ima hrabrosti da izađe na TV duel. Evo, ja ga javno pozivam. Pa da pričamo o tome šta se dešava u gradu Beogradu, zašto angažuješ 1000 novih komunalnih policajaca, šta je njihov posao? Da brinu o komunalnom neredu koji već postoji.
Šta će oni raditi? Oduzeli su ingerencije policiji, oduzeli su ingerencije komunalnoj inspekciji i uveli komunalnu policiju, koja ide i bije baki i deke po javnom prevozu, koji hapsi ljude koji prodaju lubenice. Šta je njihov posao? Ja ne razumem, ali očigledno je njihov posao da štite večitog zamenika Vesić Gorana. A da li se zna, da li smo dobili obrazloženje na osnovu čega će se zaposliti 1000 novih komunalnih policajaca? Pa oni su išli na izmenu zakona po kojim omogućava da zaposle dodatni broj komunalnih policajaca. Ne postoji nikakvo logično obrazloženje kao i većina stvari koje oni rade. To je, eto, tako nam je došlo i onda smo odlučili da sprovedemo taj projekat. Ali ja vam kažem, to je isključivo zaštita Vesić Gorana, večitog zamenika. Mislim da ste ime zamenika gradonačelnika u ovoj emisiji pomenuli barem 30 puta. Ja ću nastaviti da pominjem to ime, odnosno taj, da kažem, nadimak, dok svi ne budemo usvojili to da ga zovemo večiti zamenik Vesić Goran, jer će on ostati upamćen po ovoj posljednjoj tituli, a to je večiti zamenik, jer posle ovoga sigurno neće više nikada doći na vlast. Hajde da pričamo malo i o nekim drugim temama, a to je da imamo i takođe i preimenovanje ulica. Pomenuli smo prošli put, nije se odustalo od te ideje? Nije se odustalo od te ideje, usvojen je na samoj sednici Skupštine grada, umeđu vremenu i održana sednica, usvojen je naziv, promenjeno ime Zadarska ulica, ulice Dobrice Ćosića, koju je podneo građanin Aleksandar Vučić. To je brže bolje se našlo kao dopuna dnevnog reda na sednici i upravo osoba koja je najviše to branila i sam predlog je obrazlagala ga je bio večiti zamenik Goran Vesić, kom sam ja obećao i tada, a obećavam i sada, svaki put kada budu postavili tablu sa ulicom Dobrice Ćosića, ja ću vratiti tablu i stavit ću ulica Zadarska, ne zato što imam nešto protiv Dobrice Ćosića i toga da dobije ulicu u gradu Beogradu, već zbog prekrajanja istorije i zbog samog referenduma koji smo mi održali u Zadarskoj ulici, gde se 70% građana izjasnilo da žele da im ostane ime ulice Zadarska. 70% građana je... I pored toga su oni pogazili volju građana još jednom i promenili nasilno ime ulice. Hajde da nam pričate šta ima novo u opštini Stari grad, šta pripremate ulicu Susreta? Jeste, ali pre toga moram spomenuti da za nekih sat vremena ćemo imati već 20. godinu za redom akciju koju zovemo Bebama na dar, u okviru koje svakom roditelju deteta koji je rođen u prethodnoj godini dajemo poklon čestitku u iznosu od 10.000 dinara i to je naš mali doprinos za mlade roditelje, u svakom slučaju roditelje na teritoriji opštine Stari grad. U toku su pripreme za Jevremovu ulicu Susreta, 11. godinu za redom. U Jevremu imamo manifestaciju koja obeležava, odnosno proslavlja se na dan opštine Stari grad, kada je i slava opštine Stari grad. I u toku tog dana je jedna, mogu kažem, fešta u samoj ulici i ulica koja u stvari spaja opštinu Stari grad, ulica Susreta, Jevremova. Ove godine imamo bogat program, ali nažalost ja u ovom trenutku ne smem još uvek da najavim ko su izvođači, ali mogu da kažem da su veoma popularni izvođači iz sveta glume i sveta muzike i moj poziv je građanima da 21. aprila u 12 časova budu u Jevremovoj ulici. I da planiraju tada jedno slobodno posle podne ili čitav dan da provedu u centru grada? Da provedu u centru grada kada se zatvara, u ulici se zatvara saobraćaj, ima dosta štandova sa ručnim radovima, defile mališana, odnosno predškolskih ustanova koji sami izrađuju već u ovom trenutku kostime
za maskimbal. Pored bogatog muzičkog programa, bit će i pozorišne predstave za decu. U svakom slučaju, jedna lepa manifestacija koja traje veoma uspešno već 11 godina. I za kraj, ne mogu da vas ne pitam, videli smo vas na snimcima, odnosno i viđamo vas na protestima. Veliki protest je zakazan za 13. april. Šta očekujete da će se dogoditi tog dana? Naravno, najavljaju se, kao ukoliko se ne ispune zahtevi, da građani u okviru građanske neposlušnosti izraze svoj bunt. Pretpostavljam da vi nemate problem sa tim, s obzirom na to da svoj bunt izražavate gotovo svakodnevno. Tako i mislim da u stvari svi lideri opozicije svakodnevno treba daju mali doprinos i većina njih i daje svakodnevno doprinos. 13. aprila je veliki skup u Beogradu. Ja verujem da će cela Srbija doći i da ćemo u stvari pokazati ovoj vlasti da je dosta, da mora da čuje glas naroda, jer pre svega se ovde narod prvenstveno pobunio, nisu političari ti koji su krenuli prvi, već su se građani prvi oglasili i rekli da nešto ne valja i da su potrebne promene. Tako da, da ne bih komentarisao šta će se sve dešavati 13. ja verujem da je to u stvari prekretnica koju smo imali i 14. aprila 2000. godine. Nakon toga, eto, simbolik je dan i razlika, nakon toga je 5. oktobra promenjena vlast i ja se u stvari najviše radujem i očekujem da se dogodi jedan pravi 6. oktober 2019. godine. Mnogo vam hvala na učešću u emisiji, ali hvala i što nam čuvate Kalemegdan. Poštovani gledaoci, čuli ste Marka Bastaća, predsednika Skupštine opštine Stari grad. Vidimo se sutra u 10 sati.